Evo ovde smo na pregledu ranije utvrdili da se nalazi matica trutuša i sad ćemo da je zamenimo, da dodamo jedan maticu iz oplodnjaka unutra. Vi, evo ovde možete vidjeti maticu. Maticu sam, sam da snimam. Škola Egla. Evo ovde vidite maticu, to je znači matica iz selekcije žuta, znači iz 2017. godine. I vidi se da ima tu trutorskog. Da, a izgleda sasvim normalno. A sasvim normalno izgleda matica, tako. I morat ćemo da je ubijemo i da dodamo maticu iz nukleusa. Evo vidite da tu ima i trutova, iako je to previše rano za ovako slabo društvo. Ima larve, znaš, ima ove zatvorene legla. Čekaj da li ima jaja. Ima sasvim mlade larve. Evo je ovdje. Ali nema radiličkog legla. Ima trutova koji su izveli i to nalerišu ih. Evo vidite, matica sasvim normalno izgleda. Evo, to je to, dodata je matica preko novine.